И акция. Микице! Готова ли ја? Још пи не се чуе. Се потиче без. Лада Нива је најбоље теренско возило свих времена. Нема, неће нико никад направити боље теренско. Prvi servis je ponovo počeo sa emitovanjem i to je sjajan povod da dođemo kod Hranislava u radionicu, to jest da malo porazgovaramo sa akterima ovog popularnog serijala. Sa nama je Marko Gvero, odnosno Hranislav. Ćao Marko. Ćao, dobro bi mi nama došli. Sjajna je atmosfera ovde na snimanju. Ja za početak moram da pitam, mada verujem da je to dosta ljudi pitalo, koliko je bilo zahtevno, koliko je bilo teško pripremati se za ulogu Hranislava? Najviše zbog toga što je to, rekao bih, polje delovanja u kojoj dosta mislimo da znamo sve. Koliko je s te strane bilo zahtevno? Pa nije puno. Znaš šta, ono, kad je nešto dobro napisano i kad je nešto, i kad je nekakva dobra ekipa, zajedno smo zapravo i dolazili do toga, nekako. Što kaže mlađa, kako sam ušao u kapu i patike, tako je postao trener Hranislav. Znaš šta, svi smo se en puta sretali, ono, sa svim tim majstorima, mislim, to je nekako već opšte mesto, tog jednog majstora, u paklu majstora, znaš šta, dosta puta me ljudi sretnu, pa su ubeđeni da sam ja ili to radio, ili kao to je samo, kao, pogotovo zaista prave majstore. Ja ne znam ništa o kolima, ali ništa. Tako da, ali eto, ono, vozač sam, naravno, i dolazio sam u te situacije, tako da su mi poznate. To je bilo moje potpitanje, dakle, koliko ti uticalo na privatni život, kako ti sad ideš kod majstora, kada odeš sa kolima, da vam kaže, ma znaš, ili se dešava da te neko zove, i ja kažem, nešto mi se čuje ovdje, su kao neko od kolega, neko od kolega kaže, ti znaš sigurno. Ne, znaš šta, to jesu oni sitni benefiti koje nekako uvijek imaš, znaš, kada odeš sad kod majstora, pa si ti neki Hranislav, pa evo i ja sam, ovo je moj Mikica, tako da malo nekad se ugrebem za neke sitne popravke da neće da mi naplate, to su ti kao mali benefiti. Pa možda da dođe fino. Da li se raduješ nastavku prvog servisa i koliko ti je nedostajeo u pauzi? Pa nedostajeo, znaš šta, mi smo napravili jednu podužu pauzu, znaš, dovoljno dugu da se zabrinem da se neće nastavljati i da se zabrinula i publika, koja sad baš ima dosta fanova vremenom, tako da zaustavili su me često i da pitaju kad će ono moje i kad će da se nastavi i sad nisam još nikom otkrivao, znaš, nek' to bude na obostranu zadovoljstvo i radost. Odlično. I normalno pitanje koje ima veze sa polovanjacima, apsolutno, šta voziš? Vozim Nissana Qashqai. Dobro, koliko je prešao? Prešao je sad već nekih 170.000, na primjer, 160, tako možda. I koja je cena za mene? Dugovorit ću. Odlično. Hvala ti još jednom. Hvala ti. Uživajte u serijalu Prvi servis.